Kristina ima reč. Moram ja. Moram ja. Luna. Izvoli, Luna. Evo, dobroveče svima, časni sude, dobroveče poroči. Tišina! Žiža, Miljane! Ja moram. Tišina, ja, molim vas, ej! Ja sam rekao isto da nisam tuža, mislim ona, ajde kao. Nema, ja sam tužila Kristinu zato što večer kada je bila... Anđel. Ne, da sedem, pa ne mogu kad Saško ovdje nabilo su ovdje 98 njih. Pa mora to. Kaka je situacija? Znam nego mi kaže sedem. Kristinu, zato što... Oj, mora sam trebala više da tužim u Slobu, nema veze. Ovaj, večer kada je bila repriza, Sloba je malo pobesneo, zato što je bolela ga ruka i nisu bili loši po njega da mu zavi ruku. Izervirao se, skinuo je zavoj, počeo ovdje da urla, da histeriše. Ja sam prišla da mu pomognem, da ga utješim. On je u tom trenutku prošao pored mene, počeo da se dere, da lupa u kapiju tamo i počeo malo jače da šutira kapiju. Ja sam se u tom trenutku uplašila jer mi je bilo samo u glavi da će opet povrediti svoju ruku. Uhvatila sam ga za ruku i počela da ga vučem, da govorim da prestanem da se derem, ajde kao, bukvalno na njega, jer ne znam kako sam drugače mogla da ga smirim. I on je u tom trenutku mene tri puta sklonio, kako on je nazvao, od sebe. I rekao mi da se sklonim od njega i da ga pustim. I ja sam tu poludela i sklonila sam se od njega i to me je mnogo... Neke stvari si izostavila. Dobro, ko je? Prvo da je bio pijan. Volim vas da bude tišina da... Porod posle priča. Da, dobro, izostavila sam to da sam ga ja na kraju onako baš dobro zreknula po faci. Zato što sam se osjećala onako bukvalno poniženo i to, jer sam jako kao njegova deka ne mogu da ga smirim i da ga... Pa ne može žena da ga smiri, još uvek sada... Jel će ona da priča, hoću ja da pričam? Saška, ja te molim, Saška, poslušaj pa ti, imaćeš pravo posle na komentar. Propusti, ja, sudija, molim vas, znači, ne može da priča da volite računa. Ne molim da daju reči, a onda posle mi pričam. Istinitosti! Okej, oni su svi... To je da poruka utvrdi. To će ti volje da kažeš, brate! Šta mora, Saška, malo je lupati glupost. Moram, da lupati glupost, Saška, da lupeta. Izvolite, Luna. Čuti ti! Ja sam se osjećala poniženo zato što... Ako ja kao njegova djevojka, kao njegov prijatelj, ne mogu da nazovem u ovom realitiju, ne mogu da ga smirim i da ga obuzdam, onda je nadu što mi radimo. A žena može da ga obuzdam? Ne, sačekaj, nisam došla na taj deo. I onda sam se ja jako uvredila i sklonila, naravno. I tom trenutku kad sam bila u sobi i tu sjedisala, ja sam izašla napolje, korektna frizura, jako uredna. Ja sam izašla napolje i vidjela sam Kristinu kako stoji pored Slobe i kako priča s njim. Ja nisam znaš šta oni pričaju i ja sam umislila da ona njega smiruje, da se on zbog nje smirio. Tako da, sam se naravno isto to još više uvredila jer onda on treba da bude s njom opet, a ne samo ako on treba da... Šta ste izjavili u tom momentu? Izjavila sam, pričao sam njemu, nisam njemu pričao. Ne, Sarata. Neka te ona teši, samo sam otišla na žuku. To je moje pravo, naravno, jer ako ja njega ne mogu da obuzdam, a on je sa mnom, onda što ja treba bude opet s njom, što ja bude sa mnom. Tako, da bude sa mnom, to je treba... Naravno, bravo! Ako ja njega, pa što da cijela kuća, ako mi zaviša kako ja njega teram na agresiju, kako on do mene agresivan, izvolite, molim, zbrojite se ženom koja vas čini mirnijim, i to je to. Koga voliš, taj tere na agresiju, prema kome si ravnodušan, taj možda te smiri, a koga voliš, nervira me sam žena koju voli. Dobre, evo ja kažem. A ne ova što je ne voliš. Ja bih volala da sutra kad izađem odavde, ja mogu ja da pričam pa ćete vi posle, brate. Voljela bi da sutra kad izađemo iz ovog prelepog realitija, ako se ikad deci neka divna, tako znali ta situacija, da ja mogu da utičem na njega da se smire, ne da on počne histeriši tako da udara na nekom javnom mestu. Tako da, eto, zato mi je bilo krivo i da zbog toga sam ja tužila Kristinu, ali ajde, trebala sam da tužim Slobu. Okej, samo jedno pitanje, da li isto je da više ne možete da izdržite, ko ste tako rekli i tužili? Pa ne mogu više da izdržim da svaku zvuku koja bude, da samo ja na kraju se posađam i završimo u krevetu odvojeni kao dva stranca. Ne, nisam čuo. Ne može da izdrži. Jer se svaka žurka završi, da se odvojeni od svađavi odvojeni i odvojeni od svađavi. Ok, i optužena gospođica Kocka, gospođa. Tako je.
Pa ja ne znam što sam... Svjedok, slova, Radanović. Nakon toga drugi svjedok, Milan i onda gospodin... Zaštićen je sam. Ti si onaj mali Radanović svjedok, ono u filmu. Posta pa šutati. Sašta je mirila za Madisonu Fordu. Da li treba priđe tu napraviti? Da, priđi to onda, molim vas. Dajte mi moj razlog. Zakunite se da ćete govoriti istinu i samo istinu, molim vas. Okej, okay, izvolite. Ovako. I ne, ja ne znam Slobodana uopšte, uopšte ga ne znam. Uopšte nije pojma priče, da, ti mene znaš, a ne znam. Zaboravim. Hvala. Žrtvo ne mešaj se. Ovako je to bilo. Ostavite, vati u negativnu energiju. Pa, nemoj meni da je guraš. Ne, bacam u ovu cveće. Znači, ja sam popestio, bio tu nešto da vlao, ono, Luna je tu prišla meni mnogo histerično. Samo da znam, ja bih voljela da što je mogla da uzda ovolikog čoveka koji se dere iz sve snage i udara svom snagom u ovoliku kapiju i razvaljuje. Kako bi... Udario sam jednom u kapiju, no... Molila si, Marija! Kako bi neka druga osoba, pošto očigledno ja ne znam na njega da smirim, treba da govorim Slobo, smiri se, Slobo, smiri se! Ili kada koji malo pre prekini, jel tako treba? Ili treba da govorim, ne, Slobo, smiri se. Molim vas, gospodin, sve dok da završi. A kakav pravo... Autoritet, pa ti moram... Treba da kleknem, a nije... Autoritet, si... Molim vas, Luna... Ne, ili ste ovo je histerično. Luna, sve dok... I ti i on. Ja sam nije odmorila od sebe, ali... Luna, molim vas, gospodin žuri ima autobus za Zrenjanin, molim vas da... Izgovoriš. Ja ne moram ništa da kažem. Ne, vi morate, vi ste krucijalan sve dok, molim vas. Krucijski. Znači, ona je meni prišla krona da se dere na mene ovo, ono... Ja u takvim trenucima, to može samo da me još više iznervira, da je prišao normalno i rekla mi Mića, uputila me za ruku, ja bi se smirio. Ja sam nju sklonio i rekao... Da. Ja sam joj samo sklonio i rekao, skloni se. Znači, u tom trenutku uopšte nisam bio ni za kakvu konverzaciju, bio sam mnogo iznerviran. Niko ne zna kako je meni sa ovom šipkom u ruci, to stoji, mislite da ja se ja poliram i to... To je ovaj, kako se zove... To uopšte nije tako. Posle toga ja sam se, to je već prošlo neko vreme, obezbeđenje tu bilo, ono, ja sam tu već bio smirio, Kristina je prišla i krenuo sam da priča. Bio sam bio totalno isključen, sam u jednom trenutku, ja sam ti rekao, skloni se. Ja sam rekao, skloni se, ne zanima me ništa, ne zanimaš ni ti, niko drugi. Onda se ono tu izdavilo, otišlo i to je cijela priča. Okej, okay, jedno pitanje, kako... Ti ne želiš uspuditi pa... Jedno pitanje, ja nisam razumeo. Evo, ako nije bilo tako, znači, kako je uspela, kako je uspela? Dosta toga. Kako je uspela gospođa Kockar da vas smiri, a nije uspela vaša devojka? Ne, ja sam se bio smirio već prije toga, obezbeđenje je bilo tu. Ja se izvinjavam, ajde, ako ćemo već da krenemo tu priču, nisam smirio, postoji snimak, koji postoji snimak, uopšte bili su tu ljudi. Bili su tu ljudi okolo i ti si šutao i dalje, ja sam ti prišao i rekao sam ti da ti gledaju roditelji, da se smiriš, da zbog njih i onda se smiriš zbog toga, jer ja vrlo dobro znam šta je tebi bitno i kako treba ti smiri. To ne znači uopšte da ja... Luno, da ideš na časove. Ne, pa ne, šta, ne, nema šta Luno da se ljuti, ne, samo tako, nema šta bilo ko da se ljuti, mi ti mene to ne zanima, ali nema šta da se ljuti jer ja njega znam. Da li bili emotivni partneri ili prijatelji, ja ga znam, to je činjenica, znam ga više, mislim, to je normalno da će, on mene zna bolje nego što me zna Andrija, da se razumemo. Tako da, to sve stoji, to nema nikakve veze. Nego, faza je u tome što ja sam samo njemu prišla iz te namere da ga smirim, ali ja sam kriva ovde, kako god, s moje strane. Koliko si me smirila, sam probio kapiju. Ne, posle sam, posle, kad si ti mene izvirao, onda sam znala šta treba ti kažem, da se još više iznerviraš. Tako da, ja mislim samo sam kriva što sam ošte pokušala da budem okej i korektna prema njemu. Da žrtvujem nešto svoje, zarad nekog koje, ono, ne zaslužuje to, tako da sam ja, kao što ste primetili, još nemam kontakt. Šta sam ti to žrtvala, prišla si da mi kažeš, nemoj to da radi. Kako je to žrtva? Ja uopšte nemam, ako ste primetili da tada uopšte kontakt sa Slobodanom, niti komuniciram nešto sa njim, tako da me stvarno zaista ne zanima, uopšte ni kao prijatelj, čak ni kao za drugar, uopšte ne želim da komuniciram sa njim, jer smatram da treba zaista biti stvarno nezahvalno govno da pljuneš po nekome ko ti je prošla sam usput i ponudila kao za drugar, kao što sam delimično me ne zanima ni kao za drugar. I tako da me zaista ne zanima neko ko tako može da pljune
na nekog ko samo želi da mu pomogne. Ja sam milion puta rekla i dokazala da mene on zaista emotivno ne zanima. A to što on hoće da me na mene pljune, to mu nije sveto, znači nije mu sveto neko, neko ko mu je prijatelj da bi pljuno na sve to zarad neke gluposti. Ja ne razumem što sam ja pljuno na tebe ako se nisam smirio, ako si ti mene rekla smirio. Ne, ti to vrlo dobro znaš. Ne, uopšte nije tako, ti si sve smirio i onda ona je izašla, onda kad je izašla onda si počeo ponovno histerišaš, ali opet da nispadne da ja govorim to da ona na tebe utiče agresivno, ja nešto mešta uopšte. Zanima. Čekaj, ti si me sad smirila. Ali ne zanima me, nisam te smirila. Ja znam da, ja vrlo dobro znam da te iznerviram i da te smirim. Tako da ću ja da razumno kažem. Meni je... Što da radim, da se derem, neću sigurno. Ja sam prodala, jedno nekakako, to što ja ne želim, budem ljubav, to je moja stvar, ja nisam tako dodjela i kao osoba i to je jednako će biti do kraja. Znači ovako, ja nisam ošto okrivila, nijem trudku, nisam se naljutila, niti im želim da se ljutim na Kristinu, Kristina je Kristinom, tako, nemam ni zašto da budem ljutom na nju. Mene je uvredilo to sa svoje strane, zato što je njegov postupak i njegov odnos prema meni u tom trenutku zaboleo. Jer sam ja, kakva god da sam histerisala ili nisam, ja sam htjela njemu da pomognem i da ga obuzdam. Ja samo sam u trenutku u glavi videla opet kako lomi ruku, opet kako ide na operaciju, opet kako lomi. A svi vrlo dobro znaju kako sam sve doživjela kad je išla na operaciju. I to znaju devike koje su išle sa mnom na emisiju i koliko mi nije bilo dobro. I stvarno, jer ga volim i stalo mi je do njega. A to što on to je shvatio kao napad na njega ili šta god, ili šta god, to je njegova stvar. Meni je drago ako je Kristina uspjela njega da smiri. Naravno da mi nije bilo sve jedno jer ipak ljudi, oni su muž i žena, bili su zajedno. Ja ne mogu da budem ravnodušna prema toj situaciji, da budem sad znamo, aj, aj, sve troje sad da se lepo volimo i družimo i ljubimo i grlimo. Znači to ne može, niti je to normalno. Pošto mi uporetimo, onda se mi znači da je normalno da nas dve budemo tu oko njega kao dve budale, kao kurem dva i jedan i da ide jednog u drugom da ga smiramo. Uspe i kao, mislim, meni je to bolestno. Ja ga nisam grljala i ljubila dok sam ga smirivala, to je sigurno. Ne mislim da reći me. Volimo za tišinu. Sud je dobio informacije da je gospodin Milošević prisustvovao ovom događaju. Ali, Vane, ti mene prekidaš u komentar. Vi ste imali svoju riječ, mora dati još da mu se doći komentari. Izvoli, završaj. Ja sam mislim završao. Ja, tako da... Poslovniča ti. Tako da, meni je krivo samo zato što se čula sam da kruže priče po kući kako sam ja krivo što je Sloba takav. Ako sam ja krivo što je on takav, onda on ne treba da bude sa mnom i treba da ustane i da kaže da ga ja činim takvim da je on agresivan zbog mene i da sam ja krivo što se on tako ponaša. Jer ja isto mrzim on sve to je agresija. Mislim da je obratno da se komentariše da sam ja osoba koja podržava agresiju i ja to toliko od nas. U redu.